Određeni smešan deo gledalaca očigledno stekao je utisak da si ti u paktu sa Vladimirom Tomovićem i da želite da naudite Ivi, da je ocrnite kod Stefana i da bi došlo do onoga do čega je došlo. To nije tačno, niko ne crni Ivu kod mene, ne znamo dakle, taj gledalac... Ja sam nju... Ajde. Taj gledalac onda ne gleda ovaj reality, ja ne znam šta ti ljudi rade uopšte. Ja ne znam gde oni gledaju, šta gledaju. Ja imam svoj mozak. A sad ću reći i tko odavde iz ovog društva. To smatram da, da je prvenstveno Vladimir. Smatram isto tako da, da Ivana... Iva... Pa ja pričam... Gledaš Ivu sa takvom prošlošću koja nije... Kobre, batalio sam u cilu. Znam, ali... ...če pratila, pa te kao majmuna onako po glavi gledati bubuljice. Da. Nije me pirnula za bubuljice. Ne za bubuljice, nego kosu, ono. Kosu, nešto kosu, ti kosu, glavu ti je čapkala bila. Gledam ma, brate, bila... Djevojka je za ovu... Da, jeste. Marka. Za 99% kuće je Marka. Ja, da sam u tvojoj situaciji, prvo što bih uradio, ja jebao bih Ivu, odmah bih to uradio. Dobro, on nije takav, razumiješ? On je dečko normalan. Dobro, pusti ti i... Njemu to... Ja znam Stefan. Nije on baš toliko normalan. Znam ja njega. E pa nije on baš toliko normalan. Znači zvekne, ja mnogo, zvekne Ivu i odmah prije nego što se sazna u kući da on... Znači treba da zvekneš Ivu u petak. Ili u četvrtak posle klipova. Budeš s njom u četvrtak i onda imaš 7 dana da zaboraviš na nju i da budeš s Jelenom. Kad dođe klip u četvrtak ti kažeš to bilo prije mjesec dana. Potu i Stefanu nisam rekla lošu reč. Bena, hoće da se premesti kao od tebe i dođe pored mene. Znaš, ne da se tu je. Znači da slušaš mene, što bih ja uradio s njegovim? Četvrtak večer prođu klipovi, nema vremena sutra reči igre istine, nema ništa rizično. U četvrtak večer zvekne. Ja sam bila sigurna da će on nju da zvekne pa da će da je otkače. E, ja sam mogla da dam glavu da je to tvoj... To je ranije sam... Ja to napolju ne bih radio više. Mene napolju to ne pali, a u realitu bih. Ne, ne, ali to bi bilo onako... Ne bi, verujem da ovako više moli nego... Ovo je ponižavajuće. Tu si čić, ali ja bih stalo onda klackao. Znaš ono, u smislu kao, pa čak ni to neću. Ja bih stalo klackao, davao bih je nadu pa bih se ladio. Pa ali nije ona njemu ni zanimljiva. Ma vama su svi krivi, a krivce ne nalazite u sami sebi.